Jelena, kakve utiske nosiš sa ovog kratkog, ali zanimljivog putovanja nadam? Meni inače ovo bilo prvo krstarenje u životu i ispalo je tako da je bolje nije moglo u stvari. Fascinirana sam koliko je ljudi angažovano od početka projekta, znači iz Finske, koliko sam čula, je sve krenulo. Do sada mnogo se toga uradilo, izuzetno se vodilo računa o svakom detalju, a ono što je mene najviše fasciniralo je predstava na ledu, jer mislim da su klizači zaista pokazali ono najbolje što umeju. A šta misliš o ovom internacionalnom momentu na jednom relativno malom prostoru? Internacionalnom, jel? Pa zanimljivo, u principu ovo je kao svet u malom. Možete da upoznate puno različitih ljudi, što od osoblja koje ovde radi, što od ljudi koji dolaze, i mislim da ovde jako lepa prijateljstva mogu da se sklope i da se razmene iskustvo. U ostalom, ono, sada je svet globalno selo, tako da